Proteklih mesec dana vojvođanske vesti istraživale su da li novac od uličnih prodaje čestitki u navodne humanitarne svrhe zaista odlazi tamo gde je namenjen. Došli smo do neočekivanih rezultata. Predsednik Društva za borbu protiv prevare Saša Pribićević kaže da je ovo savremen način prošenja koji liči na organizovani kriminal. Ulična prodaja razglednica van prodajnog objekta funkcioniše na sledeći način. Dok šetate gradom, prilazi vam mlađa osoba, pristojno obučena i pre svega elokventna. Obraćaju vam se sa poštovanjem. Ubrzanim tempom izgovaraju tekst koji je očigledno naučen na pamet. Izvolite za vas, da kažemo samo na trenutak da su čestitku radili naše mališani i ometeni u razvoju. Danas u vašem gradu pomažemo humanitarnu akciju i ukoliko ste u prilici mogućnosti da kupovinom jedne divne čestitke i vi budete deo naše humanitarne priče da pomognete u nabavci hrane, lekova i osnovnih životnih namirnica. Mališani vam se unapred zahvaljuju. Simbolično, gospodine, 100 dinara da izdimo za njih, imate motive, sve što su oni radili, plava, crvena, zelena, da budete vi malo humani. Nakon što ste ih saslušali, na vama je da iz novčanika izvadite 100 dinara. Za uzvrat dobijete razglednicu uz saopštenje da ste pomogli deci ometenoj u razvoju. Da li ste se ikada zapitali za koju decu se konkretno prikupljaju sredstva, gde se ta deca nalaze, ko garantuje da će vaših 100 dinara u celosti doći do njih, za koga radi prodavac kojem ste dali novac, da li ste dali novac firmi ili udruženju. Mladić koji se predstavlja kao volonter udruženja Naša deca, a pritom zarađuje 10.000 dinara mesečno, nije tačno mogao da nam kaže koje deci su donacije namenjene. Gde ove pare tačno idu? Pa za decu, ometenu razvoju. Naša deca. A gde su ta deca? Tu u Mirjevu, valjda, ne znam. Kako ne znate gde su deca, ako već tražite pare za njih? Pa mi radimo za njih zato što su nam tako rekli, pretpostavljeni da radimo. E, skupljate za novosadsku decu? Ne, ne radimo za njih. Ne radite za novosadsku, radite samo za beogradsku u Novom Sadu? Da, za beogradsku. Kako bi nas uverio u svoju priču, mladić nam je pokazao ugovor koji ima sklopljen sa udruženjem Naša deca. Ukoliko se pažljivo analizira ugovor, može se primetiti da taj ugovor ne predstavlja ozvaničenje saradnje između jednog fizičkog i jednog pravnog lica, nego ugovor o saradnji udruženja Naša deca i firme Agape Uno. Takođe, u ugovoru je navedeno da deo prihoda od prodaje razglednica namenjen je održavanju i razvoju ciljeva udruženja. Na osnovu te stavke nije precizirano koliko novca je namenjeno udruženju, koliko firmi Agape Uno, a koliko samoj deci za koju se navodno prikupljaju prihodi. Jedan od uličnih prodavaca nam je pretio da ovu priču nikada nećemo uspeti da objavimo, jer iza te mašine stoji jedan republički poslanik, čije ime nismo uspeli da saznamo. Predsednik Društva za borbu protiv prevare Saša Pribićević upozorava građane na to da se ovde radi o prevari. Ovo jeste prevara i ovo je jedan novi način prošenja koji spada malte ne u organizovani kriminal. Ako ja vama kažem da ja vama prodajem čestitke da bi možda prehranio neku decu ili da bi pomogao bolesnima, onda je to obmana i onda to već spada u prevare. Pojedini ulični prodavci predstavljaju se kao volonteri Srpskog narodnog pozorišta. Kako bi vam prodali razglednicu od 100 dinara, oni uz razglednicu nude popuste za predstave tog pozorišta. Iz SNP-a oštro su demantovali da na takav način prodaju popuste za predstave. Iz pozorišta saopštavaju da jedino firma ProCart iz Beograda ima sklopljen ugovor sa SNP-om, a svaka prodaja drugih štampanih materijala, razglednica, čestitki u navodno humanitarne svrhe, a u ime pozorišta, predstavlja grubo kršenje zakona i lažno pozivanje na ugled i tradiciju te kulturne ustanove. Ja mogu da vam kažem da u ovom trenutku Srpsko narodno pozorište ne rade ni sa jednom, ni firmom, ni agencijom na neki takav način. Znači, mi ne učestvujemo u nikakvom poslu sakupljana novca za bilo koje humanitarne svrhe. U saopštenju škole dr. Milan Petrović takođe obaveštavaju javnost da oni ne učestvuju u akcijama prikupljanja novca putem prodaje čestitki na ulicama Novog Sada. Ta škola je još 2010. godine obavestila policiju o takvim zloupotrebama. U cilju dobijanja informacija o tome ko kontroliše ulične prodavce van tezgi ovog tipa, kontaktirali smo komunalnu policiju, čiji predstavnik nam je u telefonskom razgovoru rekao da zaista ne znaju ko je zadužen za kontrolu. Takođe smo kontaktirali i gradsku kuću. Dobili smo predstavnika PR službe, koja nam je rekla da ni oni nisu nadležni za takve aktivnosti i da možda kontaktiramo tržišnu inspekciju. To smo i učinili. Od Ministarstva poljoprivrede, trgovine, šumarstva i vodoprivrede dobili smo saopštenje u kojem piše da lice koje u svojstvu punomoćnika obavlja trgovinu ličnim nuđenjem van prodajnog objekta
mora imati rešenje nadležnog organa lokalne samouprave kojim se dozvoljava da vrši prodaju robe. Predviđeno je da će povremene poslove inspekcijskog nadzora obavljati komunalni inspektori jedinica lokalne samouprave. Na osnovu saopštenja ministarstva, očigledno je da je lokalna samouprava zadužena za izdavanje dozvola i kontrolu uličnih prodavaca, što u gradskoj kući tvrde suprotno. Tokom višenedeljnog istraživanja susreli smo se sa ukupno 4 pravna subjekta koje se bave tom delatnošću, a to su Limbo Team DOO iz Beograda, koji ima samo jednog zaposlenog, Maxwell DOO takođe iz Beograda, koji ima 11 zaposlenih, Udruženje građana Vera iz Loznice i Udruženje građana Naša deca iz Beograda. Verujemo da ih ima još. Ministarstvo poljoprivrede, trgovine, šumarstva i vodoprivrede pozvalo nas je da tržišnoj inspekciji u Novom Sadu dostavimo navedene podatke kako bi organizovali inspekcijski nadzor i preuzeli mere iz nadležnosti tržišne inspekcije. To ćemo i učiniti.